Čujete li kako cvrče? Ova zlatna, savršeno hrskava korica skriva najmekši i najukusniji zalogaj koji ćete probati. Podmažite zemljanu posudu i ubacite u rernu da se zagreje. Stavite oljušten i isečen krompir da se kuva. Kada voda provri, kuvajte još 10 minuta. Prospite vodu u kojoj se kuvao krompir. I nalijte ga uljem. Protresite šerpu da se krompir lepo obloži, a zatim dodajte so, mlevenu papriku i susan. Ponovo protresite da se sve zalepi za krompir. Po potrebi dodajte još susana. Promešajte još malo da se susan zalepi za krompir. Preručite u zagrejanu zemljanu posudu, vratite je u rernu i pecite 40 minuta dok krompir ne dobije hrskavu koricu. Okrenite krompire da se i sa druge strane formira korica. Kompletan recept je u opisu.